kažeš, jer 10 nas ima, nema smisla, zaista. Znam, Jovana, kada su tvoji prijatelji delili budžete dosta kasnije i dosta duže od mene, tako nisi govorila. Sve su pravo. Jovanu sam upoznala napolju, sedele smo, popile piće sa našim zajedničkim prijateljima, posle toga se nismo ni čule ni videle, došla sam ovde, bile smo u korektnim odnosima, desilo se ono što se desilo između nas, videla sam kod tebe jednu jako tvoju lošu osobinu, a to je da, to je ono što je mene, povredilo i pre neki dan kada sam čula da onako skačeš za onu situaciju, za čokoladicu i sve, da pritom nisi ni čula o čemu se radi. Okej, ti ja se ne družim ovde, ali nekako kad smo prešli jedno drugoj preko tih stvari, očekivala sam da nećemo više imati te konflikte i da tako... Nisam se ja svađala palčice, s tom sam se rekla svoje mišljenje. Ako te vređa... Ne, ali onda dolazim u situaciju da ponovo ljudi lažu sa kojima se ti družiš, koji dolazi i priča im i priča kako si ti rekla ovo ono. Nebitno, neće o tome šta je ko rekao. Tako da, eto, to me je povredilo, nisam očekivala. Onda situacija u garderoberu gde komentarišeš nešto, pa si slagala kako sam ja tebi rekla da mi prija priča sa Bilalom. I tako te neke situacije, lagala si i za Eru i za splavove i šta ja radim tamo i šta napolju radim i čime se bavim. Jednom si mi uvredila porodicu i to je nešto što ja ne mogu da zaboravim. Niko ti nisam uvredila porodicu. Jesi jedna spađa. Opsovala sam ti majku. Poneću Ivane priča laži sad, preteraš. Kada me i Šrme napala zbog tebe. Nisam rekla, opsovala sam ti majku. I rekla sam jebem ti mater. Dobro, to je to. Pa jebot. Rekla ti meni 5 puta gore stvari. Nije, uvredila sam me. Pomerila mi oca imenom. Ko? Ti, meni, ali nebitno, ajde pričaj, sve si u pravu. Oca imenom, ja ne znam kako se zove tvoj tata Jovana. To je ono što ne volim po tebe. Okej, ajde, pravo si, lažo sam. Ne, zaista ne znam kako se zove njen tata. Pravo si, lažem sve, ja sam inače poznat i lažo. Dobro, ja sam neko ko je definitivno poznat po tome da ne vređam i ne psujem. Tako da ja ničiju porodicu nisam ovde vređala. Dobro, te pitam, jesi lagala kad si pričala da smo imali seks napolju? Ali sad sam rekla da se posle toga nismo videli. Pitam te, jesi lagala tada? Pa znači lažov si. Da, lagala sam. Lagala si u svoju štetu. Ti znaš da smo se mi sprdale za to kad smo bile u lancima. Ne, nismo se sprdali, ja se iznervirala ovde, svađala sam s tom, držila nervni slom. Pozivala na Instagramu da daju prepiske. Pa ja sam isto imala nervni slom, bile smo tada vezane lisicama. Što si lagala u svoju štetu? Zato što si rekla da se napolju bavim. Ne, samo hoću da te demantujem da jesi lažao. Ne, zato što si rekla da se napolju bavim nekim stvarima. A jesi mi rekla da Bila ti priča sa Bilalom, ali da voliš Petrućija i da nikad ne bi bila sa Bilalom. Tu nešto u sebi da slažeš i da valjda samo u sebe ubudiš u to i ljude oko sebe. Nikad. Tvoja cijela podela je takva jedna velika baljezgarija i laž da ne mogu da ti opišem to. Okej, to je tvoje mišljenje. Znači, gledaj o svakome. Jer isto tako ko što prilaziš, ja ogovaram sa tobom svi ljudi, ali makar kažem i moji odnosi su sa njima jasni. A tvoji nisu. Što si pokazala na podeli budžeta, ali komentarisat ću kod Šopićke da bi ispoštovala malo pre što sam rekla za sebe. Okej, ja samo Anitu ogovaram kod tebe. Ja samo Anitu ogovaram kod tebe. Ja nikoga nisam ogovarala, niti Milicu, niti bilo koju drugu osobu. Ne, Milicu nikad nisam ogovarala. Čuti, ajde, molim te. Ulažeš palčice, pljuvala si je sa mnom da je ovakva, da je onakva, da ono što radi, da radi zbog realitija, da je kurva i ostalo. Dobro, ajde, rekli su, neću, ja ću prečara za vlažiš. A meni tvoj dečko veruje, jebi ga. Dobro, imaš moje lokne koje si ti ja napravila. Pa nema veze, to što si mi napravila lokne ne znači da neću ti kažem mišljenje. Dobro, Ana, moje budžet ti si imala. Znači, Jovane, ja sam to slagala jer smo prosto bile u takvoj svađi da smo doživljavale nervne slomove i ti ja nepotrebno. Prosto tad smo bile u tom periodu vezane kada sam ja bila jako loše i negativna sam bila i svađale smo se jako. Ti si pričala neke laži, ja sam tu dopunjavala lažima i to je to. Naravno da sam pričala gluposti za koje se zna da nisu istinita jer ja ne znam da lažem i to se odmah vidi na meni. I tad ste me svi još sprdali što lažem i izmišljam. Tako da eto, to po meni nije bilo ništa loše, ti si lagala, ja sam lagala. Uvrijedila si mi porodicu, govorila si da nemamo ništa napolju, da su niko i ništa, da me se stide, da sam bruka i sramota. Psovala si ih, vređala, za mene si govorila da napolju radim za novac, one najužasnije stvari. Nikada to nisi demantovala, znaš da to nije istina. Niti ću demantovati. Pa da, eto. I ja ne lažem nikad. To si ti. To da ti kažem. Pogotovo za osobe kao što si ti koje poznajem i te kako dobro spolja.
Da. Okay. Da. Koji su bili sa mojim prijateljima, onda su mene moji prijatelji lagali. Mene ne poznaješ spolja. Pa ja ne bih vaš rekla. Mene poznaju tvoji prijatelji. Dobro, nebitno, palčice, u redu je. Mislim da, pošto si lagala, pošto si mi se šliktala konstantno i ogovarala druge da bi meni, kao ja imala dobro mišljenje o tebi, ja ti sada, pošto ja volim konkretno i direktno da kažeš, bolje, ovo nije mali budžet, apsolutno ga zaslužujem, takav nam je odnos, ali te molim do kraja realitija da mi se ne obraćaš nizašta. Mislim da to, da je naš odnos treba da bude takav i da se nazove pravim rečima, a ne da se lažemo i da mi podilaziš u nekim situacijama i ostalim stvarima, a kad pričam istinu iz ormara, da ti to ne odgovara. To nije istina, ne volim kod tebe što lažeš. Ne, istina je i tekako velika. Mislim da si ti neko ko... Eto tako, jer eto, ti možda pričaš, ja više neću to smatru da je ovo naš odnos i to je to. Okay. Imaš neku određenu mržnju prema ljudima u sebi, imaš tu neku dozu nezadovoljstva. Istina. Ja tačno znam kad je tebi loše, isti smo znak u horoskopu, poznajem takav mentalitet ljudi, tačno znam kad je loše, čemu razmišljaš, kad ti je dobro. A si ti srećna osoba? Samoća. Ovde ne, napoljuka. Baš si srećna. Ja volim da budem s tome, si jako srećna. Ja sam ovde jako nesreća i to se... Srećna si, zaljubljena si i voliš. Ne, ovde u ovom prostoru ne. Eto. U ovom prostoru nisam srećna, ne pronalazim se ovde sa zatvorenom. Pa Srešićka, ne dostaješ mi jako, celu podelu sam mislila na tebe, tako da znam da mi je podignuta bubica. Ljubim te i volim te puno. Tamara, isto hvala ti na svemu što činiš napolju za mene. I Balava Lama, Medo, hvala na svemu što radite i što ste tu. I hvala ti, Tato, što ćemo od 15. jula do 15. augusta biti na moru. I hvala lepo puno na svemu. Ispoštovat ćete, naravno. Nemam generalno loše mišljenje o tebi, mislim da si tolerant, da si lažo. Godinama kroz reality je poznato da si ti osoba koja kada neka žena ne bude sa tobom, ti pričaš da je kurva, da se jebe za pare i da... Idem do WC-a, vođa, izvini. Ovo i znam ko je rekla da kažem. Meni je jako bitno da ovo kažem. I da okrećeš priču u svoju korist. Radiš sa devojkama godinama i to je ono što ja ne volim kod tebe i očekivala sam kada smo ispravile odnose da ćeš ti dalje terati svoju priču. Ja sam neko ko nije zaslužio da pričaš takve stvari. Samo pogledajte klip od četvrtka ko je koga terao. I to je to. I ko je koga vatao. Jovana je u tom trenutku, naravno, klip nama ovde nije pušten ceo, ovo je psihološka igra, ovde su pušteni klipovi isključivo koje mi učesnici treba da vidimo, a napolju je pušteno sve za gledaoce. Tako da, ovde je pušten, naravno, da, ovde je pušten isključivo onaj deo kada ja Jovanu mazim ovako po stomaku i češkam je, gde meni Jovana kasnije odgovara, ajde idemo do toaleta, idi ti prva ja ću. Ja sam joj rekla naravno da neću, onda je posle toga rekla da idemo zajedno u krevet, ja sam rekla ne, pa to je istina, da. Ali to se nije videlo na klipu, mislim jeste napolje, ali ovde ne. Ali znamo tvoju priču. Da, eto, to je jedina istina. Nakon toga Jovana mene počela da vređa kako sam ja osoba koja se jo napolju za novac, kako sam se jo sa starijim muškarcima, njenim prijateljima i ostalo. Ja ne želim ovde nikoga da imenujem i pominjem, to je po meni užasno. Poslednje dno dna, ništa od toga naravno da nije istina. Nikad ni o čemu nisam pričala sa Jovanom, a da se njoj poverim, jer znam da će ljudi sve to iskoristiti protiv mene kasnije. Tako da eto, imamo primjer da vidimo kakva je Jovana i godinama kroz reality. Jako je loš čovek. Jako je loš čovek i ona apsolutno ovde nikoga ne gotivi. Nema lepo mišljenje ni o kome, pogotovo ne sa ljudima. Ne, pogotovo ne o ljudima sa kojima se druži. I to je to. Čim nešto nije po njenom, ona drvlje i kamenje po tebi. Eto, to ja ne volim. Ko je još ostao? Divna, mali budžet za tebe. Eto, opet zbog bila municija. Može, sačuvaj. Ljudi, šta je sa vama? Mali budžet za Divnu iz razloga što Divna je meni ovako jako gotivna, zabavna, simpatična. Volim da ispušim cigaretu sa njom u pošioni, da popijemo kafu, da popričamo, da se nasmejemo. Pozitivna je uvek. Tu sam za nju šta god da joj treba, kao i ona za mene. Međutim, Divna je ipak udata žena koja ima decu kod kuće. Nisam sigurna da li se sprda sa ovom pričom ili ne. Mislim da svakako nije lepo prema Marku. Videla sam ovde dok je Marko bio da i tekako zna da Marku odgovori, da udari Marka, da izviče na njega, da bude negativna u njihovom odnosu i tako te neke slične stvari. Tako da nije bio Marko skroz kriv u njihovom odnosu, nego eto, delimično jedno i drugo. Divna i tekako zna da odgovori, ima jezik, pametna je, veoma je pametna.
Tako da, eto, mislim da samo treba slobodno da odgovoriš ljudima koji to zaslužuju kada treba. Ljudi koji su dobri prema tebi, mislim da neko ko imaš više smelosti i hrabrosti da njima odgovoriš i odbrusiš, nego ima koji su loši prema tebi. Da ti odgovorim, možeš, naravno, izvoli. Da ti odgovorim. To što sam rekla, ovako, vreme će da pokaže ovde svoje. To što kažeš da sam ja Marko ovde naređivala, naravno, bilo mi je krivo. Bilo mi je krivo. Bilo mi je krivo zbog nekih stvari. To što ovde, to što si ja malo bila zna neke stvari, jer smo pričali. Tako da, ja sam rekla iz, na igre istine da ćemo ja i Bila da pričamo u četiri oka. Znači šta imamo da kažemo jednom drugom. Neću da će da me ovde ljudi komentarišu, ne želim. On imamo neku, ja i on imamo neki dogovor i to je to. Aha, a izvini. To što ovde pojedine kao pričaju, ljubomorišu, mene baš briga. Ja imam, to je to što imam i ne zanima me. Znači, ne, divna, pokvarena si i odgovaraš isključivo ljudima koji su dobri prema tebi. Da. Da, eto, možeš slobodno da odgovoriš i ovima koji su oštriji. Nema potrebe nikoga da se plašiš. Ja se ne plašim ovde nikog. Tako da, eto, jutro si me navela za neku glupost kako sam ja ljubomorna na tebe zbog neke priče. Ja sam apsolutno u svom svetu, ne, ali dobro sprdaš se. Ne, navela sam te za to što sam čula i od nekih drugih ljudi. Ne smeta, meni to veruj mi. Stvarno mi ne smeta, to je meni sprnja tako dobro. Dobro, ja sam tako... Ko je još ostao, ljudi? Valentina, da. Moguće će Zorici, Mići i Valentin da daš mali budžet. Ne znam šta ću da radim sa budžetom sad. Nema Petrućene stvari. Zoko, tako je situacija, mali budžet. Pušteno. Znaš da se mnogo gotivim. Znam.